To je ujedno i lako i teško pitanje. Ja sam imao tu privilegiju da se školujem u Engleskoj, u Londonu, na jednom od fakulteta koji je najbolje rangiran i tada bio, ali nisam pratio verovatno i sada. I motiv za odlazak mi nije bio da tamo tražim neki bolji život ili prilike neke. Tako da sam već imao neki formiran stav od prilike da li bih negde drugde živeo i radio ili bih radio ovde. Naravno, uvek misao postoji, razmišljaš da li će tamo možda biti nešto bolje, da li će biti nešto revolucionarno. I ostavio sam tu neki prostor, možda će tamo da mi se svidi. Međutim, okej, završio sam studije, pokupio sam to znanje koje su imali da mi ponude, ali stav mi se nije promenio. Ja sam video tamo jednu veoma razvijenu ekonomiju, dosta nekih prilika stvarno. Mnogi sa kojima sam studirao su već tada počeli da rade u firmama kao što je KPMG, Bank of America, Merrill Lynch i tako dalje. Ali iz moje perspektive, meni se to nije radilo. Okolnosti su drugačije, neko možda hoće da ide tamo da promeni svoj život, da traži neke nove prilike, ali ja sam stava da mi možemo i treba to sve da uradimo ovde, u smislu da smo veoma plodno tlo, može se to i videti u proteklih 20-25 godina, koliko su firme koje su krenule privatne iz garaža ili iz nekih rentiranih kancelarija sada došle do nivoa gde zapošljavaju par stotina ili par hiljada ljudi sa prometima 20, 30, 50, 100 miliona eura. Toga sad stvarno ima. Tako da, moj stav, moja polazna tačka je bila da probamo to da napravimo ovde. I vrlo bih voleo da budem jedan od pionira mi sada, posle faktički, posle socijalizma i posle ratova ovih. Imamo priliku da izgradimo ekonomiju, da izgradimo društvo. Tako da mi se ta prilika veoma sviđa i smatram da ovo naše treba još da unapredimo.